Pa da krenemo. Napravio sam malo listu kako tražiti zemlju. I ovaj video nije za svakoga, ovo video nije za ljude koji već imaju svoju zemlju, koji imaju svoje staro neko domaćinstvo, koji su došli sa sela, imaju se gde vratiti. Ovo je za ljude koji planiraju život van sistema, koji planiraju život na selu, koji planiraju život u prirodi, u boljoj okolini naravno. Ja ću vam reći kako smo mi ovo radili, kako smo mi ovo tražili i nadam se da će vam se svidjeti i možda nešto korisno iz ovoga možete izvući. Prvo je najosnovnije da želite, da znate šta želite, u stvari da imate neki plan u svojoj glavi kako sve treba da izgleda. Nekako, plan se ne može isplanirati, to je više nešto kao mašta, kao neki izazov, kao nešto što potencijalno imate u sebi što želite da imate na svojoj zemlji. Ali bi bilo jako dobro da se neka pravila dobro odrede šta želite, kako želite i da li u stvari tako nešto i postoji. Pa da krenemo, kako smo mi radili. Mi smo počeli da tražimo zemlju, naravno. Slučajno smo našli ovo parče zemlje, Bog nam je pomogao u stvari da je nađemo. Našli smo na kupi prodaj. Ali jako bilo bitno da smo imali u planu šta želimo. Prvo što smo uradili, tražili smo advokata. Da vam kažem, nismo htjeli da idemo preko nekih drugih sistema, mada smo i mislili da uzmemo, da unajmimo u stvari agenta koji zna mnogo više o tome, koji će da uradi detaljnije istraživanje na svemu ovome. Ali, pošto smo mi već našli zemlju, agent nam nije trebao. Kada smo našli zemlju, trebalo je odmah da se zna koliko vlasnika ta zemlja ima. Da li 1/1, da li ima 15 vlasnika koji neki žive u Australiji, neki žive u Nemačkoj, neki žive u Americi. Treba sve te ljude skupiti i potpisati da bi mogli kupiti. Ako ne možete zemlju imati na svoje ime, nemojte kupovati. Ako vam neko obećava nešto da će se odraditi, da će moći napraviti ubrzo, nemojte to uraditi dok god. Nemojte ništa ići dalje, nemojte se zanositi sa glupostima da ćete skupiti 13 vlasnika na jednom mjestu da svi potpišu i da ćete kupiti tu zemlju. Obrišite to i idite odmah dalje. S druge strane, trebate imati u vidu kakvu zemlju kupujete. Da li ima kamene, da li ima zemlje, da li je pesak, da li je sve pod nekom šumom, da li je nizbrdo, da li je uzbrdo. Ne znam ni sam šta da vam kažem kako je u stvari najidealnije za vas nego ono kako vi osjećate. Broj 10 i broj 11. Broj 10 je za nas uvijek bilo najbitnije u svemu ovom. Broj 10 je nekako bio izvor svega. To ćete čuti na kraju, pred kraj. A broj 11 će možda najviše biti čudan. Čudan zašto? Zato što je jako čudno taj osjećaj koji ćete doživjeti kad nađete tu zemlju. To je jako bitno da osjetite. Ako ne osjetite, možda ta zemlja nije za vas. Pričat ćemo u vezi toga. Pa da se vratimo. Kao što smo rekli, kakva je zemlja? Da li je po šumu, da li je pod drvećem, da li je pod kamenom, da li je pod peskom, da li je svašta nešto okolo što je nelogično za vas da možete ostvariti da živite. Ako ste na litici ovakvoj, da li je to za vas? Moja supruga jesmo na ovakvoj litici, kuću smo pravili kakva jeste. Strmo jeste, ali za nas je to bio još veći izazov, još veća lepota. Još jedna stvar koja je veoma važna je da li zemlja ima dovoljno sunca. Kad kupujete na planini, jako je bitno na kojoj se strani okrenuti. Sunca nema. Evo mi ovdje da jesmo, mi sunce imamo svaki dan. Da ne kažem svaki dan, evo ponovo je kiša posle 2 nedelje. Ali je većinom dana imamo sunca. Preko leta sunca imamo više naravno nego zimi. Sunce izađe i sunce zađe, mi ga vidimo. Odmah iza ćoška, kad se skrene niz put, tamo sunca ne vide 8 mjeseci. Nevjerovatno. I ono malo sunca što se vidi, to se vidi jako kratki deo dana. Znači morate to znati da li je sunce, da li zemlja izložena suncu. Ako nije, bit će problem. Biće problem i za vašu baštu, bit će problem i za vas, bit će problem i u mozgu. Jer mi smo ljudi, mi želimo da vidimo sunce. Sljedeće što je jako bitno, kakav je put do te zemlje. Da li je privatno, da slučajno neće komšija se naljuti na vas i kaže
ej, ovo je moj put, ili ga kupi, ili ga iznajmi, ili ne znam ni ja. Morate imati svoj put, morate imati svoj pristup zemlji. Da sutra ne budete imali problem. Da li je put izrovan traktorima, da li je 100 traktora prolazi i da li je put ok danas, a sutra ako se komšija naljuti na vas uzme i izore čitav put, vi ne možete više ni doći do zemlje. To je jako veliki problem, to sam čuo da se mnogo puta dogodilo. Ljudi su super dok niste među njima. Kad ste među njima, automatski se nešto pojavi, nešto, ne mogu reći da je zavis, ne mogu reći da je nešto ludilo, ali je nešto je čudno, da li ljubomora, ne znam. Ali gledajte da imate svoj pristup, da imate svoj običaj, da imate svoj put do svoje zemlje. Najbitnija je još jedna stvar u svemu ovome, da li ima prostora gdje da se gradi. Da li imate mesta gdje ćete postaviti vašu kolibu, vašu kuću, već šta planirate da pravite. Da li tu postoji jedno parče koje je idealno za vaš dom koji ćete izgraditi. Da li je previše strmo da će sva voda vam se sliva na to vaše parče, imanja, kuće koje ćete praviti. Da li je sve stena ispod vas da ne možete ni da morat ćete da bušite to da bi mogli kakav temelj da postavite, ili već kako planirate da pravite. Jako je, to je jako bitna stvar. Mesto za životinje je jako bitno isto. Da li želite da imate životinje, koliko zemlje želite da kupite, da li želite da kupite 100 hektara, da li vam treba 100 hektara. Moja supruga i ja živimo na 2,2 ara, to je relativno malecko parče zemlje, ali je jako bitno za nas, zato što je stacionirano kako jeste. Ako želite da imate ovce, koze, krave, naravno morat ćete gledati da kupite mnogo više zemlje. Mi ne želimo da imamo životinje. Ako budemo imali išta, imat ćemo par koka nosilja, možda zečeva, ne verujem ni to, ja ne želim da ubijem. Ako već moram sutra, ne daj Bože da dođe, da se sve okrene naopak u ovome svetu, da moram imati neke životinje, imat ćemo životinje, nije problem. Ali nećemo nikad imati dovoljno da možemo da imamo ovce, krave i to. Nismo nikad ni planirali, tako da nam mi uopšte nije bilo bitno. Naredna stvar koja je jako bitna, koliko je daleko prodavnica od vas, koliko je pijaca daleko od vas. Koliko god da imate, šta god da imate, ne možete sve sami proizvoditi. Ne možete so proizvoditi, ne možete šećer proizvoditi, ne možete kvasac proizvoditi, ne možete mnoge stvari koje morate kupiti, koje nisu skupe, ne možete gas kupovati, propan, dizel. Znači morate biti dovoljno blizu, a i dovoljno daleko od grada, od civilizacije. Niko od nas ne želi, može, ali ne želi biti totalno van civilizacije. Da li moja supruga možemo da živimo bez struje? Možemo. Imamo našu, nije bitno. Kad je nismo imali, živjeli smo bez nje. Moja majka nije mogla čudno da se načudi kako mi to možemo da živimo bez struje. Meni je bitno da napunim telefon, uključit ću ga u auto, nije problem. Čisto, ni telefon mi ne treba. Jer sutra ako krene sve da ide nizbrdo, verujte mi, neće postojati ni internet ni telefon. Ništa neće postojati. Tako da, morate prodavnicu imati blizinu. U relativnoj blizini. Nama je oko 20 do 30 minuta daleko prodavnica i benzinska pumpa i sve što nam treba. Tako da, nije nam problem i ako sutra moramo negdje da idemo, otićemo, kupit ćemo što nam treba. Mi u prodavnici idemo jedan put mesečno. Da kažem, jedan put u 2 nedelje. Mi kupimo sve što nam treba i mi ne moramo više ići. Mi imamo dovoljno zalika da ne moramo mjesec dana ići nigdje. Ali, kad padne sneg, šta ćeš? Ako je sneg do kolena, a vi živite negdje na vrhu planine bez puta, šta da vam kažem? Zaključeni, zatvoreni ste, izolovani ste, bit će problem. Veoma je interesantno još jedno pitanje. Da li imate komšije? Kakve su komšije? Nećete znati kakve su komšije dok god se ne doselite. Ako imate komšije, želite da imate dobre komšije. Znači morate i vi dobro biti s njima. Pristup je najbitniji. Ali neki ljudi su čudni. Kao što sam ranije već rekao, sve je super dok niste deo te neke male community, njihovog malog sistema. Automatski niste prihvaćeni, automatski treba da se borite za neki vaš status. Što i ne želite da se borite, vas ne interesuje niko, ali kakve su komšije? Hoće li vam krasti? To se događalo, nama se dogodilo. Mi nemamo komšije pa su nam krali. Najbitnije je što sam znao
odavno, ali nisam iskoristio od samog početka kad smo počeli ovdje da gradimo. Kažu, ogradi pa gradi. Nisu ljudi ludi što to kažu. Mi smo gradili pa ogradili, a umeđu vremenu sam pokrali čudo. Kamere postoje, mi smo sve stavili pod video nadzor, ali džabe, znam ja ko je ukrao, šta će policija? On neće se baći s nama ako nešto ispod koliko, 1000 eura, ne znam nije šta. Mi smo sve to prijavili, ako sve imamo u evidenciji, imamo sve. Snimke, ko je krao, zašto je krao i verovali ili ne, ti isti ljudi će doći ovdje sesti na našu terasu i praviti se kod da ništa nije bilo. Što ništa ne kažemo. Bog vidi, ne moram ja da kažem. On sve sređuje. Pa da nastavimo. Jako je bitno za mnoge ljude da imaju internet, da imaju telefon. I za nas je bitno. Ja imam majku, ja imam rodbinu, moja supruga ima oca, ima rodbinu. Želimo da budemo u kontaktu, ne želimo da budemo totalno izolovani. Za ne daj Bože, izolacija je svima, ne samo nama. Tako da, dok god možemo da imamo telefon, imat ćemo telefon. Dok god možemo da imamo internet, imat ćemo internet. Bez interneta ovo ne bi moglo ni pustiti. Bez telefona možda ovo ne bi moglo ni obraditi, ni ovaj zvuk snimiti. Kao što vidite, snimam ovo preko telefona zato što je vodenica jako bučna. Put je tu blizu, mikrofon sve nekako sređuje, tako da, znači tehnologija nam je bitna, internet, telefon nam je jako bitan, jer ne želimo da budemo totalno izolovani. Pa da ponovim, iako smo totalno izolovani, ne želimo da budemo totalno izolovani. Ako dođe do totalne izolacije, svi ćemo biti izolovani. Nama ljudi ne trebaju da bi preživali radi mozga. Mi možemo bez ljudi da živimo. Moja supruga i ja smo dovoljni jedno drugom. S druge strane, prošetat ćemo, otićemo, ne ide preko planine, odmorit ćemo mozak. Ljudi u gradovima će sedeti, piti kafu jedni između drugih. Znači, svako će naći neku svoju satisfakciju. Svako ima nešto u svom planu, nešto u svom životu kako želi da živi svoj život. Mi smo želeli ovakav. Sada dođemo do onog najvažnije, što sam rekao. Najvažnije za nas, a trebalo je biti za vas, je voda. Bez vode nema života. Bunar, ok. Reka, najbolja situacija. Dovoljno daleko, ali dovoljno blizu. Voda je jako bitna. Imate vodu iz reke, prokuvat ćete, dodat ćete nekoliko kapi izbeljivača, klora, ubit ćete bakterije, možete je piti. Možete se oprati, možete se okupati. Bez vode je problem. Sutra hoćete da mešate beton, nema vode. Nema života bez vode. Voda je toliko bitna da ja, kad bi to mogu svakom da uslikam u mozak, bilo bi najbolje. Voda je i onaj vodopad iza mene, ako ga vidite, najbitnija stvar za nas bilo, jer mi tu vodu pijemo. Mi ne moramo ni filtrirati. Mi filtriramo samo taj pesak koji se skupi. Posebno radi kiše, voda bude malo brown, ali mi znamo kad će kiša, gledamo kad će kiša, mi malo stavimo vode sa strane da imamo za ne daj Bože kad je dugo vremenska kiša. Evo već 2 nedelje pada kiša, voda je malo brown. Verujte mi, ja sam i pio i brown, meni ne smeta. Ali moj stomak je drugačiji od moje žene, od vas. Voda vam treba. Ako imate potok uz kuću, najbolja stvar. Ako imate rečicu uz kuću, najbolja stvar. Samo se pazite poplave, naravno. Voda je izvor života. Voda je ono što vam treba da zalivate i baštu. Znamo ljude koji imaju ne znam koliko hektara zemlje, ali dođe vremenski period u godini kada 3 mjeseca nemaju dovoljno vode ni za životinja, kamoli za sebe. Bašta će propasti. Životinje će, ili morat ćete je prodati ili u zamrzivač staviti. Ako nema vode, podsrkaće. Životinje zahtevaju mnogo više vode nego čovjek. Znači, voda je jako, jako bitna. Sad, ono što je najvažnije bilo za mene i moju suprugu. Da li vam zemlja priča nazad kad je postavite pitanje? Mi kad smo došli na ovu zemlju, mi smo došli sa otvorenim srcem, sa otvorenim očima. Mi nismo došli sa zabludom, kupujemo sigurno. Mi smo u stvari došli samo da vidimo zemlju. Mi nismo znali hoćemo li kupiti. Mi smo došli, stali na ovu zemlju, ja sam bukvalno sa njom počeo da hodam kroz džunglu, jer ovdje je bila džungla, ovdje je bilo, sačuvaj Bože. Verujte mi, kad sam pogledao svoj jedan kamen, on je meni pričao.
Kad sam pogledao sve ono drvo, oni meni pričaju. Nije to priča da ti neki usmeno nešto kaže, nemojte se zaluđivati ludostima. Ali taj osjećaj koji vam taj kamen, ta stena, to drvo, ta grana daje, tu neku energiju, taj neki spokoj, taj neki mir, neverovatno je kako čovek sam sebe zbunjuje da mu zemlja ne priča. Mnogi ljudi kažu da sam nenormalno što to kažem. Ja i moja supruga, da smo opičili, ali da vam kažem, ova zemlja je Bogom data nama i želeli smo ovu zemlju iz tog razloga. Iz razloga zato što imamo vodu, zato što imamo to malo parče zemlje gdje ćemo imati baštu, zato što ćemo imati sve ono što nama treba, koliko nama treba da uživamo. Da li bi volio da imamo čitavu planinu? Ne, verujte mi da ne bi. Ovo je dovoljno. Da li je bolje imati malo više nego manje? Sve zavisi od vas. Šta vi želite u svom životu? Da vam iskreno kažem, da je malo veće, bilo bi dobro. Da je mnogo veće, ne bi uživali ovoliko. Ja bi vjerojatno isto ovoliko gradio koliko sad ograđeno, ostalo bi bilo kako jeste. Džungla. Ostalo bi džungla. Ali onda imate problem sa nekim ljudima koji će doći da vam kradu šumu, koji će da vam krade ovo, koji će da vam krade ono, koji će da vam upropasti nešto iz svog nekoga hira. Nama je ograđen, evo mi moja beba Maša, šalji mi poljupci, I love you too. Tako da, mi kad smo stali na ovu zemlju, mi smo znali da je to. Mi smo posle pola sata hodanja, čak nismo i pričali između sebe, odmah smo osjetili jedno i drugo da je to. Pružili smo ruku vlasniku, posle nekoliko dana smo se našli i kupili zemlju. Želimo vam sve najbolje u vašoj avanturi što se tiče istraživanja za vašu novu zemlju, za vaš novi život. Želimo vam sve da vam se ostvari i da nađete upravo ono što želite da imate u svom životu. Želimo vam da nađete to idealno parče zemlje gdje ćete napraviti svoj mali dom, gdje ćete napraviti svoj mir, van svega. Neki to i za početak, mala koliba, vidjet ćete na kraju vam neće trebati ništa više. Želim vam sve najbolje u svakom vašem planu da ostvarite vaše snove. Jako ih je lako ostvariti ako stvarno toliko želite. Želimo vam sve najbolje da vam se svi vaši snovi ostvari. Ja bih vas zamolio da podelite ovaj video sa nekim koga možda ovo interesuje, kome možda ovo može pomoći. Zapratite nas, lajkujte, podelite, pitajte sva pitanja koja imate. Ja želim da odgovorim svakome i pokušavam da odgovorim svakome na sve jedan komentar. Tako da, tu smo da vam pomognemo ako imate neko pitanje za koje niste baš sigurni. Toliko za sada i do sljedećeg puta. Vidimo se.